Marija, dobar dan i dobrodošli. Hvala. U Matematičku gimnaziju u Srbiju i na izradi na MGTV. Sve dobro dan u studiju. Sjajan, inoči i nos prat i terala sam direktorku škola da me spusti dole da vidim dvorište, konačno nema rupu u dvorištu. Išla sam i u, kako se zvala ta, sportska sala pa zatvorena. Neke stvari su se promenile, neke izgledaju skoro identično, da. Pre par dana ste došli iz SAD-a u Beograd. Šta ste sve videli do sada? Malo toga, radila sam od kuće, u stvari sam došla, ja mislim, u nedelju kad je bio Uskrs i već sam u ponedeljak morala da radim od kuće. Pošto radim za Los Angeles, to je znači 9 sati pomereno, počela sam u 3-4 popodne narednog dana i radim svaki dan zapravo. Tako da sam ja ovaj vikend sam malo odmorila. Vozala sam bicikl i u subotu i u nedelju, zato sam malo ispucala usta i morat ću da stavim labelu za vreme. A koliko uopšte često dolazite od ovdje? Pa Boga mi dosta često. Mislim da sam bila prošle godine jedno vjerojatno 4 puta, možda čak i 5. Imam deo tima je u Cirihu, tako da dođem zbog njih i onda svratim u Beograd. I onda kad ugrabim neku priliku da dođem na odmor ili tako nešto, uglavnom gravitiram ka Evropi. Da. Nama je stvarno velika čast da razgovaramo s vama. Nekako vaših prvih nekoliko akademskih koraka ide u istom smeru kao što kao i nama. Tako da, u principu, inspirativno videti šta sve može da se postigne uz veliki trud i rad. Tako da, hvala vam što ste danas ovde. Nema ničega. Radite i u jednoj od najvećih svjetskih kompanija, u Google-u, tako da pokušat ćemo i da iz prve ruke pogledamo kako izgleda takav jedan posao. Prije nego što dođemo do toga, trebalo bi malo da se posvetimo vašim srednjoškolskim danima. Važi. Ovdje u Matematičkoj gimnaziji. Završavate Matematičku gimnaziju 1991. Možete li malo ispričati o tom periodu, kako vam je bilo u Matematičkoj gimnaziji? Apsolutno fantastično. Inače sam u Beogradu, a za 10 dana u Istri, da proslavim svoj 50. rođendan i imam privilegiju da će u stvari na tom rođendanu biti, ja mislim, 6 mojih drugara iz srednje škole, uključujući i tatu snimatelja. I u stvari uspeli smo da zadržimo jako bliske kontakte sve ove godine, znači od 91. Mislim, do 91. smo se družili vrlo intenzivno, onda smo u stvari nastavili kroz sve ove godine. Iako su se neki raštrkli po svetu, jedna od prijateljica koja dolazi na rođendan je u stvari iz Berlina. Zaista čast. Mislim da je Matematička gimnazija, ja sam nastavila da održam neki kontakt, da dolazim na donatorske večere. Kad sam u prilici da doniram novac, sredstva za pomoć školi, zato što zaista smatram da je ovo u stvari jedna od najpametnijih ideja koju sam poklekla na pritisku svoje majke. Ja nisam htjela idem u Matematičku gimnaziju, ja sam htjela idem sa svojim društvom u prvu Beogradsku gimnaziju. Svi iz moje osnovne škole su išli tamo. Međutim, mama je postavila ultimatum, rekla je Matematička ili 13, pošto smo se u to vreme preselili na Čukaricu. Meni je to sve bilo, periferija me dolazi u obzir. Centar, bilo šta je bolje i eto, silom prilika sam završila u Matematičkoj protiv svoje volje. Mislim da je to u stvari jedna od najboljih stvari koja je moja mama uradila za mene. Jeste se nekad pokajali što ste? Ne, nikad. Zaista, vrlo brzo smo... Mi smo ta jedna čudna generacija, ja mislim da su možda samo dve generacije, baš u tom periodu 87. kad smo upisivali Matematičku, nismo imali prijemni ispit. Tako da ja u stvari smatram da sam ja na Englandu uši se provukla, ja nisam bila Vukovac, imala sam par četvorki iz istorije ili geografije, ne sjećam se više, kroz osnovnu školu, takmičenja, nisam sam možda stigla do nekog gradskog i tako dalje i nije bilo prijemnog. Ja sam na osnovu toga što sam u stvari uvijek imala petice iz matematike i fizike, uspela da se upišem u Matematičku. Verujem da je bio prijemni i da bi se možda provlačila na iglene uši, da bi bilo mnogo izazovnije. Tako da, znači, onda je bio skup dece koji su u stvari došla sa svih strana i bio je zaista neki miks. Vidim da je sada to mnogo teže ući u školu, da su odeljenja manja i da je u stvari i pritisak na đake znatno veći nego što je bio u naše vreme. Ali da, nikad nisam zažela, vrlo brzo sam napravila dobar krug drugara. Tu su bili drugari iz osnovne škole, raštrkani po drugim odeljenjima, tako da smo se povezali i tako sam
snimatelja tatu upoznala, zato što je moj najbolji drug iz osnovne škole išao s njim u razred, Nenad Sokolović. I onda smo napravili tu mrežu vrlo brzo, da su se više odeljenja družilo, znači nismo samo ni u našem odeljenju. A vam poznato koliko ljudi iz vaše generacije sad negde po inostranstvu? Pa teško je reći, mislim, mi se zaista onako okupljamo jednom u pet godina, cijela generacija, ne samo razredi. Poslednji put je to bilo, ja bih rekla, prošle godine za 30 godina mature. Prošle ili pretprošle godine, mislim pretprošle. I ja bih rekla da je jedno 30% u inostranstvu, da je 70% ovde. I čak ono što mi je bilo interesantno, na tih 30 godina mature se par ljudi vratilo. Znači, živjeli su u Engleskoj, recimo, 20-ta godine, vratili su se za sebe. Razmišljate vi o tome? Razmišljam da se penzionišem u Evropi i da provodim više vremena u Beogradu. Moramo da sredimo pušenje u zatvorenom i moramo da sredimo zagađenje zimi, da možemo da dišemo relativno dobar vazduh. Ako bi se te dve stvari sredila, apsolutno bi ubrzala proces povratka. Onda dolazite do to. Kad bi nekako pravili komparaciju između srednjoškolskog obrazovanja u Matvašoj gimnaziji i recimo informacije koje imate o obrazovanju u SAD-u, jel biste mogli tu da napravite neku distinkciju ili tako? Naravno, moj sin ima 26 godina, tako da je prošao kroz ceo obrazovni sistem u Americi i otišli smo tamo kad imao 3 godine. Tako da sam upoznata sa čitavim obrazovnim sistemom, od osnovne do njihove middle school, što je u stvari nama 5. do 8. Osnovne škole, onda srednja škola i na kraju naravni fakultet. I smatram da u stvari matematička apsolutno odudara u smislu tog srednjoškolskog obrazovanja. Iako je tamo, verujte, njihova srednja škola, to je ogroman kampus sa otvorenim bazenima, teniskim terenima, ogromnim stadionom za atletiku i američki fudbal, ne znam šta sve ne, imali su studio za muziku. Mi smo se preselili relativno dobrostojeći kraj Los Angelesa pred taj middle school mog sina. Tako da je on u stvari uživao same zgrade, prostorije, škola koje su bile dotirane od strane roditelja koji su iz tih relativno imućnih krajeva Los Angelesa. Tako da je sama škola zaista u odnosu na ovo što deca u ovoj školi mogu da dobiju, neverovatno ima više ponude. Znači, recimo njihovo taj muzički studio, to su, znači, deca mogu da sviraju 15 instrumenta, imaju profesore za manje više svaki instrument i takve stvari. Što se tiče bavljenja sportom, isto tako širina, ali kvalitet nastave i razmišljanje o toj pedagogiji, to apsolutno ne može se porediti. Moj sin, koji je zapravo, ja mislim, vrlo talentovan za matematiku, koji je na kraju završio neuroscience, ja ne znam tačno kako se neuronauka, valjda je dobar prevod, zamrzao je matematiku već u osnovnoj školi, u sredi tih prvih 5 razreda osnovne škole, i to se nikad nije oporavilo, zato što način na koji se rade domaći i sve ostalo je bilo vrlo, vrlo bazično. Ni na koji način da izaziva razmišljanje, da uključi vijegu. Ja se sjećam, mi smo odavde izlazili sa dva zadatka za domaći, ali sediš na time dva sata, razmišljaš kako ćeš da ga napadneš. Tamo je ono šablon. Pomnoži ovo dva broja, pomnožiš dva različita broja 30 puta i naravno je to svakome dosadno. I vidim da je u stvari ljubav prema matematici dosta teško održiva tamo, upravo iz tog razloga, pogotovo za inteligentnu decu. Pa generalno se priča kako tim zapadnim zemljama nivo matematike koji se radi priča onako neko niži u tim razredima. Tako je. I druga stvar je, recimo, moja sestra koja ima znatno mlađu decu, njena deca su sada 13 i 11 godina, to su bili časovi neke ruske matematike, gde je u stvari pristup mnogo sličniji našem, upravo da bi se ta rupa u očekivanjima popunila, jer su zapravo progres kojim deca idu u matematici tamo. Pogotovo, znači, ja mislim moguće negde na studijama Amerika stiže ovaj sistem, ali definitivno mislim da deca koje ovde izlaze iz srednje škole su u znatno boljoj poziciji što se tiče makar tih tehničkih predmeta. Sad je pitanje šta se dešava sa hemijama i biologijama, gde oni u stvari imaju mnogo pristup mnogo boljim laboratorijama, eksperimentima, više to praktično u stvari neko učenje nego što ovde naravno uslovi dozvoljavaju. Da. A sa druge strane, imate neki možda savez za vašu gimnaziju da nešto promeni?
Pa s obzirom na uslov koji ima, ja mislim da matematička gimnazija radi zaista fantastičan posao. Ja, kažem, odlazim na te godišnje donatorske večere kad god mogu. Prošlo sam preskočila, bila sam pre dve godine, mislim. I zaista pratim šta se dešava i gledam takmičenja na koje đaci odlaze. Vidim i da su uslovi u školi zaista maksimalni s obzirom na prostor koji vam je na raspolaganju. Nažalost, mislim su uvek u pitanju sredstva, kad biste mogli imati veći kampus da ponudite deci, jel, i tu širinu. Ono što ja mislim da recimo, moj sin je odrastao sa još dvoje dece iz braka mog partnera, steknu tu širinu, znači svo troje su svirali instrument u školi, bavi se sportom ozbiljno, devojčica koja je najmlađa, koja sad ima 22 godine, je bila prva Kalifornija u rvanju, na primer. Što je pretpostavljeno da ovde devojčice ne mogu ni da probaju da rvaju u školi, mislim, ne znam, možda se varam, ali to je neki izbor svega mogućeg, u stvari da dete još uvek ne zna šta bi može da eksperimentiše. Mislim da je to ovde ipak malo zvučenije. Kada se specijalno priča za IT sektor, recimo, da li mi pratimo nekako najnovije svetske trendove iz informatičkih oblasti? Ja mislim da da. Znači, moja sestra ima firmu u Nišu i zapošljava, deo firme su ljudi koji su sveže završili fakultet, uglavnom niški tehnički fakultet. I tu vidim da ima nekakvih rupa u tom, da kažem, zaista machine learningu koji je potreban njima, tako da uglavnom te nove ljude obučavaju prvih par meseci o tome specifično, ali mislim da je u stvari ta osnova jako bitna, znači matematika koja je potrebna da bi se to sve razumelo zaista pokriveno. Sada kad pričamo o vašem fakultetskom obrazovanju, 1997. pisujete ETF. Boga mi, 91. čim sam završila, nisam 6 godina čekala. Završao mi ETF 97. Tako, završao 97. Koji smer ste odabrali? Jer to je se ta neka ljubav prema informatici razvila u matematičkoj? Moram da budem iskrena. Ja sam upisala računarsku tehniku zato što je to bio najteži smer da se upišem. Negde sam računala, upisat ću se ono gde se svi najviše bore da dobiju, pa ako mi se ne svidi, biće lakše se prebacim tamo gde drugi neće, nego obrnuto, jel? Tako da sam upisala računarsku tehniku potpuno negde ne sa nekim posebnim obrazloženjem i verovatno u stvari uz to da mi je to programiranje u srednjoj školi išlo relativno okej i da nisam imala problema da to savladam, brže sam od ostalih mogla da završim i te projekte, mislim da vi imate sad ovdje neki informatički lab, mi smo to tad imali te prve računare koje su nabavili, tu i radili smo vrlo bazično programiranje, ali je praktično bilo, znači ipak smo radili nešto što možete na kraju da vidite kako to izgleda, nije bilo programiranje na papiru. Tako da, eto, kažem, malo sam više zbog toga što je bilo najprestižnije to upisala, ali kasnije zapravo zaista nisam zaželjela, da je bilo interesantno. Ko vam je držao informatičke predmete od matematičke? To kad sam mi poslije pitanje, unapred sam pogledala, pokušao se prisjetim, bila je više, bila je ta Gorica, ja ne mogu se setim kako se prezivala, bio je Ležaja koji je predavao neki predmet, na primjer Fortran, ako smo tad učili Fortran. Imali smo u stvari, pošto smo učili više programskih jezika od prvog srednje do četvrtog, za svaki programski jezik je bio drugi profesor, tako da, upravo zato što nisam imala četvrogodišnji kontinuitet, ne mogu da se setim svih imena. Da, a posle visokog obrazovanja, kreće vaša nekako profesionalna karijera, kako su bili vaši planovi neposredno nakon završetka fakulteta? Da, završila sam fakultet 97. godine i u to vreme je moj sin već imao godinu dana, znači u paraleli sam studirala i završavala fakultet, znači rodila sam ga mesec dana, pošto sam dala uslov da upišem petu godinu ETF-a. I odmah po završetku sam počela da radim u nekoj, jedna od tih prvih privatnih IT firmi, mislim se zvala Vidra Info i tako nešto. I oni su tad počeli da razvijaju softver za NIS Jugopetrol, znači potpuno poslovanje tog sistema. I ja sam se zaposlala kao jedan od prvih inženjera na tom projektu i mi smo proveli jedno 9 meseci i na nekim obukama, a onda kasnije, bila sam ukupno zaposlena jednu godinu i po dana za njih.
u razvoju tog softvera za vođenje benzinskih stanica i tako dalje. Znači, to je bio zapravo sigurno jedan projekat jedno 4 godine, pri čemu smo uspili da završimo, recimo, jednu osminu tog projekta, da pustimo nešto u korišćenje u tih prvih godina i po dana gde sam ja bila. Međutim, ja sam zaista već pre nego što sam opravila diplomski rad, otišla sestri koja je već bila u Americi u posetu i negde rešila da ću ja u stvari isto da se oprobam tamo. I u paraleli sa radom tu počela da spremam ispite za postdiplomski studij, ove GRE, i da podnosim obe za postdiplomski. Možete li nam dalje pričati o vašem napretku u profesionalnom smislu? Kako ste došli od toga do ovo što radite danas? Mogu da, znači, ja sam podnela molbe za postdiplomske studije u, ja mislim da je to bio januar mesec 99. godine, i onda, kao što svi znamo, negde u martu je krenulo bombardovanje Beograda i naravno drugih mesta po Srbiji od strane NATO-a. I u to neko vreme, kad su sve te molbe otišla, ja sam aplicirala samo u Južnoj Kaliforniji, moja sestra je već tad bila u San Diego, ja sam žela da se doselim negde blizu nje, to mi je bilo jako bitno. Negde, kako je krenulo bombardovanje, ona je u sred vrlo zaslužna za to što sam ja uspela da završim u Americi, ona je počela na sve moguće strane da se raspituje da li može neko na tim fakultetima da sam ja podnela molbu da pogleda tu moju aplikaciju i da eventualno usmeri u pravom smeru. Jer u stvari, glavni je problem, mislim da je to sada bolje rešeno, verujte, to je se tad podnosilo delimično papirološki, neke ste formulare poponavili putem interneta, ali na kraju je to bio karton koji završava u nekoj fascikli velikoj u administraciji nekog univerziteta, i sad je sve to da li će taj profesor da uhvati vaš karton, da ga pregleda i da kaže ovaj student je interesantan. Kažem, sad je to znatno više, odnosno vjerojatno sasvim u potpunosti aplikacija na internetu kojima svi mogu da pristupe. Tada to nije bilo. I ona je u stvari krenula da se raspituje kod svojih poznanika i prijatelja poslovnih, da li neko zna nekog na nekom od tih univerziteta gde sam ja aplicirala. I imali smo sreće da je njen profesor kod koga ona radila diplomski rad u Beogradu, pre nego što je otišla za Ameriku, je poznavao Maju Materić, koja je poreklom naša žena, koja je profesorka robotike na University of Southern California. I ona je moju aplikaciju usmjerila na pravo mesto i mene je profesor kontaktirao, i tako sam ja dobila stipendiju za postdiplomske. To sam saznala na dan kad je objavljeno završetak bombardovanja Srbije. I onda smo imali par meseci da spakujemo stvari i da se porodično preselimo u Los Angeles. I onda tamo završavate master i PhD? Jeste, to je onda bilo narednih 5 godina doškolovavanje i vrlo intenzivnog učenja ponovo da se to uradi. Taj master u stvari nije nikakav poseban korak, to je samo niz ispita koje mora da se polože. U tom trenutku se stiče master's degree. Ja sam odmah išla na PhD, tako da sam ja u paraleli počela da radim na disertaciji i na pisanju tih naučnih radova, na projektima koji su vezani za to, i eto, 5 godina kasnije sam dobila doktorat. Koliko vam je bilo izazovno da vršite svoje obrazovanje negde drugde, daleko od Srbije? Da li je uticalo na vas ili... Pa jeste, znači prvo je bilo s te strane što koliko god da smo učili engleski i osnovne škole, mislim da je to sad drugačije, internet, svi gledate YouTube po ceo dan, to znam na osnovu i moje dece i sve, deca svih prijatelja. Mislim da je sad u stvari to korišćenje engleskog na dnevnom nivou mnogo, mnogo rasprostranjeno, i vidim da deca mnogo bolje pričaju engleski čak i u nižim godinama nego što smo mi to mogli. Mi smo se s engleskim sretali samo, ajde da kažemo, jednom, dva put nedeljno, kada se pusti dobar film na 2-3 kanala televizijska koja su tad postojala, ili kada odemo u bioskop da gledamo neki novi film. Tako da, u stvari, savladavanje engleskog jezika u tih prvih par meseci bilo zaista izazovno, i u stvari učenje tog konverzacionog engleskog, a u stvari dolaziti u sredinu gde su Kinezi, Indusi i razne druge nacije, gde su naglasci, treba uvod da se nauči, da to može da čuje i da razume. Tako da je prvih par meseci bilo zaista
teže za studiranje, ali naravno u nekom momentu samo onako se uključi mozak na taj nivo i više nije nikakav problem. Upravo sam razmišljala da li će imati problem da vam objašnjam ove neke stvari vezano za posao na srpskom, jer taj jezik mnogo manje koristim kad sam u Americi nego kad dođem ovdje. Da. Šta sam dešao posle PhD-a? Kako ulazite u... Ja sam imala opet sreće, jel? Ja opet mislim da je moj životni put pola sreća, pola pamet. Opet, nekakav odnos sreće i pameti. Negde na poslednjoj godini moj postdiplomskih studija, Google kupuje firmu u Los Angelesu koja se zvala Applied Semantics i otvara mali ofis, to je bilo možda 25 inženjera, nekih lingvista u Santa Monici, koja je bio deo Los Angelesa. I dolazi na USC, na moj kampus, da drži neko predavanje. I sad, mi smo se pokupili, meni se to uklapalo nekako sa mojim rasporedom da odem da to odslušam. I oni su na tom predavanju rekli, imamo open house, znači ono, pozivaju studente da dođu, da vide te prostorije njihovog novog ofisa u Los Angelesu. I verujete, više iz neke radoznalosti rešavam da odem. Ja sam u to vrijeme zaista imala dosta uspeha sa objavljivanjem naučnih radova i nekakvu ambiciju da ja postanem profesor. Tako da sam više naginjala u tom pracu, međutim, kažem vam, pre nego što je u stvari došlo do toga da se integrišem za te vrste poslova, odlazim u Google, Los Angeles, u taj open house i to veče uspevam sasvim slučajno da razgovaram sa tadašnjim vice presidentom nekog dela Google-a koji se zvao Wayne Rosing, koji na neki način mene zapravo progurava kroz proces da ja odmah dođem na intervju za posao, da ne moram da zovem sad neke rekrutere da se dokazujem. I ja sam već u aprilu, to je 2004. U aprilu 2004. završila intervjue za Google i dobila od njih ponudu bez toga da uopšte, ja sam doktorirala u junu, znači 3 meseca pre doktorata imam ponudu za posao i bila sam potpuno zbunjena sa da li da ganjem akademsku karijeru, da li da prihvatam ovaj posao. I onda sam rešila da prihvatim posao, međutim, da uzmem jedno, pošto je zaista rad na doktoratu intenzivno, intenzivni period, rešila sam da ne počnem do septembra, ako sam završila u junu, da odmorim, došla sam u Srbiju tog leta. Moram se te da što sam počela pričati. Pre nego što sam došla u Srbiju, sad se intervjušam u tom nekom naučnom institutu pri USC-u koji mi nudi posao, projekat na više godina i ja sam u stvari vrlo u dvoumici da li ću da prihvatim Google, da li da ostanem na tom institutu. To je u stvari bio da neki research professorship pozicije, da držite neka predavanja, u stvari ne radite na kampusu, nego ste u institutu i tu dolaze neki studenti koji rade projekte, čak pošto nije na istoj lokaciji, ovo je bilo bliže moru, fakultet je jedno 15 milja od mora. Nažalost, odnosno na sreću, vreme dok smo mogli da ugovorimo uslove za tu research poziciju i do kad sam imala vreme da ugovorim Google, se nisu podudarili, ja sam na kraju rekla Google da hoću. I tako sam počela u septembru 2004. kao inženjer u, znači, jedan jedini intervju koji sam uradila za posao. A kako je tada izgledao Google? Mislim, jer imamo različite poslovne ciljeve. Google je tad bio jedna vrlo, iz ovog Google-a sada mala firma, meni je tad opet izgledao ogroman, jer ja naravno sam imala iskustva samo sa tom firmom iz Beograda koja je možda ukupno imala 50-ak zaposlenih, sad ulazim u firmu gde, ja mislim da u momentu kad sam ja počela da radim, Google je imao nešto preko 3000 ukupno zaposlenih, sad ima 170.000, znači to je zaista bila jedna vrlo, vrlo mala firma. I ajde da uporedimo sad, recimo Los Angeles sad ima oko 1200 zaposlenih samo inženjera, znači imamo u Los Angelesu inženjerski deo, ima prodaja, koja je isto tako oko 1000 nešto ljudi, tako da kad saberete to, znači sad je Los Angeles skoro veličine cijelog Google-a koji je tad već imao i ofise u New Yorku, eto i u Los Angelesu, i u Bay Area, i u Londonu, i ne znam na koliko više mesta, tako da u stvari
dolazim u Google koji je bio vrlo, vrlo mala firma. I u Los Angeles, gde nas je bilo, ja kažem, možda 25 kad sam ja počinjala, da bi nas sad naraslo na, umeđu vremenu, ajde da kažemo, preko 2000, jer tad su tu bila i prodaja i inženjeri zajedno, posle smo se odvojili na dve lokacije. I na svaki mogući način je bio drugačiji i bio nekakav Disneyland za, za sveže, za sveže zaposlene, znači to je bukvalno bilo tip, ja sam provala prva tri meseca u tom sedištu firme koji se nalazi u Silikonskoj dolini u Mountain View. I to je zaista bilo svaki dan nekakvo oduševljavanje, od toga da smo imali od prvog dana masaže na poslu, do toga da smo, da je tu bila prostorija gde su ljudi donose da peru veš i da suše veš, znači mogli se donesti svoje prve veši da ga oprete dok radite. Do toga da je tu bio jedan zid prepun nekih čokolade, ne znam čega se, ne znam se ugojila katastrofalno, ta tri meseca se sjećam da sam svaki 15 minuta išla sa čašom i ovako sipala one M&M's, nosila sebi na sto i to sam jela dok programiram. Znači, jednostavno, pogotovo znači, jel, ako se vratimo sad u te kasne 80. I 90. naravno ovde gde je bilo sankcija, oskudice u svemu sad, i naravno znači taj studentski život u Americi nije, moja stipendija je jedva pokrivala osnovne potrebe za život i vrlo skučen život, sve to zapravo zapošljenje u Google. U tom momentu u stvari ja konačno se moj život drastično poboljšava u tom nekom i materijalnom smislu i u smislu toga da mogu da planiram i nekakvu situiranost tamo, obezbeđenje krova nad glavom za stan i takve stvari. Ali da, opet da se vratim na Google, druženje, izlasci, ja sam upoznala čak na toj orijentaciji prvi dan u Google kolegu s kojim danas radim, recimo, on je jedan od direktora u Švajcarskoj, mi smo proveli intenzivno tri meseca u druženju, u izlascima, svemu živome, naravno kad se posao završi. I opet, mislim da sad to bolje firme i u Srbiji imaju, ali mi smo imali džabe doručak, ručak večer, znači vi izlazite iz firme, ali ne osjećate to kao nekakav pritisak da se radi, ne znam, sumanuta količina vremena, nego upravo kao neki način da možete se družiti sa ljudima sličnih godina, sličnih porekla i interesovanja, tako da je bilo zaista nevjerovatno. Evo, bilo teško nekako da balansirate profesionalni život i privatni neko vreme? To jeste, to je bilo od početka. Znači, moj sin je imao 3 godine kad smo se preselili u Ameriku i zapravo je za njega to bilo isto, verovatno, iz ovog ugla traumatično, moglo iz sredine gde je 15 baba, deda, tetaka, on je bio zaista prvo dete u familiji, ja sam se vrlo rano za ovo vreme, a Boga mi za to vreme tad postala majka sa 23 godine. I i odlazimo sad u Ameriku i zapravo u drugi grad, u odnosu na taj gde je moja sestra u San Diego, mi smo u Los Angelesu. I sad on kreće i u vrtić, a dosta je vezan i tu se onako muči. Međutim, imali smo sreće da su prvo roditelji mog sad bivšeg muža, ali oca mog sina, dolazili da pomognu, onda i moj otac. Kasnije moji roditelji, mi smo se razveli kada je moj sin imao 5 godina. I u stvari s pomoć mojih roditelja sam ja uspela to da iznesem. Moji roditelji su se preselili posle 2 godine mojih postdiplomskih studija i živjeli sa mnom narednih 5-6 godina. Pomažući u svakom smislu materijalno, a i logistički, kuvanje, razvoženje, sve živo, da mi pomognu da stanem na noge. Tako da je, bez njih se to ne bi dogodilo. Zbog toga sam im zaista vrlo, vrlo zahvalna i srećna da su još uvek, hvala Bogu, živi i zdravi. Moj otac ima 91 godinu, mama 81 i upravo su zajedno sa mnom doputovali iz Amerike ovde. Oni sad provode zime tamo, proleće, leto i rano jesen ovde i to je neki moj način da im se odužim za oduzetih zaista najlepših, ja bih rekla, prvih 5 godina penzije koji su proveli u Americi, podržući unuče i pomažući meni da stanem na noge.
Sad kad se vratimo na, na Google, uz Google razvija se i YouTube. Mm-hmm. I zanima me kako ste vi krenuli da radite na poboljšanju YouTube-a u tom periodu. Znači, ja sam, sad ću vam ispričam malo moju karijeru kroz Google. Ja sam u YouTube prešla pre sad jedno dve godine. Google je YouTube kupio pre, ja mislim, više od 10 godina, zaista je teško ispratiti sve te datume. Ovaj, ja sam pratila dosta šta se dešava na YouTube, ali nisam direktno radila za YouTube, nisam imala preklapanja sa YouTube-om, sve do jedno 2018. godine, kad smo onda zajedno radili na nekom projektu. Ali da se prvo vratim unazad na čemu sam se ja radila u Google. Ja sam počela kao inženjer na projektu koji se zvao Human Eval, a to je u stvari za sve ove machine learning sisteme, pogotovo u oglasnom delu, potrebna određena količina podataka koja se ručno obeleži i to je takozvani taj ground truth i to je deo procesa treniranja machine learning sistema, znači njima treba određeni broj podataka koji su obeleženi da bi oni onda mogli da predviđaju za podatke koji nisu obeleženi koji je ishod. I onda se, znači moj tim se bavio time da napravi infrastrukturu za obeležavanje tih podataka i sad daću vam par primjera, znači kad se prikazuje oglas na Google-u, neko je upisao upit šta pretražuje i izašao je oglas. I onda smo mi zapravo napravili sistem koji prikaže taj upit koji korisnik ukucao i oglas i pita u stvari sada nekog plaćenog čoveka koliko je ovaj oglas relevantan za taj upit i onda recimo zamolimo tog čoveka da klikne na oglas i kaže nam sad je stigao na tu stranicu koliko je ta stranica relevantna onome što je taj čovek traži i šta je iskazao u tom upitu. I onda smo znači, mi pravili sistem koji je to mogao da omogući i taj sistem, znači ja sam bila prvi inženjer na tom sistemu i onda sam u nekom momentu krenula da rukovodim tim timom kad je Google u stvari shvatio da ne može da nastavi da raste, da se razvija bez toga da napravi taj rukovodeći kadar. Znači ja kad sam počela da radim u Google, meni je šef imao preko 200 ljudi ispod sebe direktno, znači tu zapravo niste imali nikakvog šefa. Sami ste radili, dogovarali se sa svojim kolegama šta ćete napraviti, ali znači to neko menadžovanje nije postojalo. Sve je bilo nekako ono kao, što pretpostavljam da u većini malih startupa onda, ajde da se odredi priča. Međutim, kažem, u nekom momentu kad su shvatili da je potrebno da se pogotovo mlađi inženjeri obučavaju, da se gleda na čemu rade, onda su u stvari počeli da promoviš ljude koji su već u firmi, u te rukovodeće pozicije, tako sam ja krenula u taj management. I onda sam taj tim vodila, on je u to vreme kad sam ja počela da rukovodim imao možda 5 inženjera. I ja sam ga konačno negde prepustila pre 2 godine, znači počela sam 2004. nešto sam malo menjala u prvih par godina dok sam bila samo inženjer, ali kad sam krenula rukovodeću poziciju počela sam da vodim taj tim i od 5 inženjera sam ga prevela u jedno 70 i onda sam još par nekih projekata preuzela i u stvari počela da vodim tim od jedno 120 ljudi. I u tom periodu negde smo mi radili i to obeležavanje podataka, a takođe sam počela raditi baš na machine learning sistemima koji klasifikuju tekst. To nisu machine learning sistemi koje vi vidite direktno kad koristite bilo kod Google servisa, ali to su stvari sistemi koji služe kao ulaz za neke druge sisteme koji predviđaju neki konačni ishod. I da vam dam primjer sistema koje smo mi radili, to je sistem koji kad pogleda web stranicu, on izbaci niz nekih koncepta koji su vrlo sažeti, koji opisuju tu stranicu. I to onda služi tome da kad radite recimo matching oglasa za stranicu, ne morate celu stranicu da uzimate kao ulaz, nego znači sada niz tih koncepta i neke težine koliko su ti koncepti relevanti koji upisuju tu stranicu i onda znači pomoću tih koncepta i onda oglasa radite matching. I radili smo onda gomilu drugih nekih klasifikacije gde smo u stvari sadržaj interneta pokušavali da uvrstimo neku taksonomiju, znači pravili smo stablo, nekakvu organizaciju ove stranica na internetu, recimo sport, pa fudbal, pa ne znam sada recimo Euroliga, znači onda pokušate svaku stranicu da ubacite u nekakav čvor u tom ogromnom stablu. Znači razvijeli smo i stablo, a onda radili klasifikaciju stranica u grane tog stabla. I onda u stvari
23. od negde 2021. ja prelazim u YouTube i tu u stvari sad vodim posljednje dve godine veliki inženjerski tim, oko 300 ljudi i mi radimo, možda je u stvari bolje da vam objasnim što rade drugi inženjeri na YouTube oglasnom delu, pa da onda će biti jasnije na čemu ja radim. Znači, YouTube je podeljen na dve velike jedinice. Jedna je taj što se zove organic, to je u stvari originalni sadržaj, ovo što mi sad snimamo, to je originalni sadržaj. I znači, poseban inženjerski tim pravi sisteme koji podržavaju to sve, kako kreatori uploaduju to sve, kako se radi sada, znači ono preporuka, koji sledeći sadržaj da korisnik gleda i sve to. I onda postoji oglasni deo, to sam ja, koji zapravo radi monetizaciju svega toga, da bi se cijelo ekosistem održao, da bi ovi što generišu sadržaj imali nekakvu korist od svega toga. I to je u stvari način na koji se taj sistem održava da raste. Jel? Znači, oglašavači ulivaju novac, kreatori generišu sadržaj, korisnici dolaze to gledaju i kupuju nešto od oglašavača i na taj način to je to, jel? Oni to zove taj flywheel, znači sve se održava u funkciji. E, oglasni deo Google je oko 900 inženjera i jedan tim je zadužen za infrastrukturu, to je taj serving, znači kako da se opsluži taj saobraćaj. YouTube ima, ja mislim da sad ima 4 milijarde korisnika koji su ono monthly active. Sad možete da zamislite, mislim da se nešto gleda, kako sam izračunala, ja mislim da se gleda moguće čak, ovo ću da progledam pa ćete možda da mi sečete. Mislim možda čak recimo u proseku sat vremena YouTube-a dnevno po glavi stanovnika na planeti. Znači neka katastrofa, znači sad kad pomislite koliko ljudi nikad ne gledaju YouTube i tako dalje, znači neki su zaista opsednuti. Možda ili je pola sata ili je sat. Znači ta infrastruktura mora da opslužuje taj saobraćaj, znači imamo milione i milione upita za oglas u sekundi koje infrastruktura treba da opsluži i to vodi jedna žena direktor. Drugi deo sistema je kako oglašavači konfigurišu to koliko će novca da potroše na YouTube-u, gdje će da stave svoj oglas, da sam oglas ubace tamo, da li hoće da rezervišu, da se prikažu na home page-u itd. Znači, cijeli interfejs kako oglašavač interaguje sa YouTube-om. Treći deo sistema je u stvari kako sam oglas izgleda, da li će da ima video, da li će da ima tekst, da li će da ima images, slike i takve stvari. I da će da bude vertikalno, horizontalno orijentisan, znači ima cijel tim koji se bavi tim formatima oglasa. I ja radim sve ostalo. A to je u stvari, ja vam to zovem ono, mozak iza YouTube oglasnog dela, znači to je kad, koji oglas, vidjela sam da ima tu par pitanja kad će biti 30 second non-skip, 3 za redom. Znači kad, koji oglas prikazati kom korisniku, mi radimo te sisteme koje u stvari klasifikuju korisnike u demografske grupe, znači godište, pol, nekakve interesovanja, a onda u stvari klasifikujemo i sad taj sadržaj, pokušavamo znači, da u realnom vremenu odlučimo da li da prikažemo oglas tom korisniku na tom videu u tom trenutku, koju dužinu tog oglasa odlučujemo, radimo tu aukciju gdje odlučujemo koliko ćemo naplatiti oglašavaču za taj oglas i tako dalje. Tako da je to zaista onako vrlo komplikovano kad sad razmislite gdje se YouTube oglas može da se pojavi. Znači YouTube nije samo jedan korisnički interfejs, imate onaj in-stream gdje gledate to na mobilnom telefonu pa se tu pojavljaju oglasi, onda feed, to je ono kad ne znate što ćete da gledate pa samo scrollate, ali tu negdje počinje onaj autoplay, pa znači tu idu oglasi. Onda ima sad shorts, što je YouTube odgovor na TikTok, znači tu sad ima oglasa, onda imate living room, znači to je znači YouTube na televiziji kako to gledate. Ima YouTube search koji, ako niste znali, je drugi najveći internet pretraživač na svetu, znači veći od Binga i svega, znači po broju upita u jedinici vremena i tu se isto nadam stavlja oglasi. Tako da u stvari raditi to za sve je vrlo tehnički zahtevan posao i potrebno je 300 inženjera da ga uradi dole. A vi u principu raspolažete sa ogromnom količinom informacija o jednom korisniku, mislim. Tako je. Znate šta gleda, koliko godište, sve.
ne, mislim, uglavnom znamo, znači imate, ja, veliki broj korisnika je signed in, znači ja ulogila sam na svoj nalog, tako da tu već znamo, zato što znamo istoriju. Ako neko to gleda u sign out režimu, inkognito i tako dalje, tu imamo mnogo manje informacije o korisniku. Ali da, zaista, ovaj, ne samo YouTube, nego svi veći internet, da, da. Social media sistemi apsolutno mogu na osnovu, evo, meni je sad moj Instagram feed preponik, preporuka za New York, zato što sam bila prošle nedelje u New Yorku i ovaj, potreće dok shvate da više nisam u New Yorku. A kako YouTube nekako održava taj, taj kvalitet i kako štiti korisnika? Ono što ja mogu da kažem i zaista da stojim iza toga jeste da nijedan interni zaposleni u Google ne može, ja ne mogu da uđem da vidim šta ti gledaš na YouTube, tako da to je sve ovaj, jako, jako zaštićeno i na tom internom nivou, znači kojim podacima možemo da pristupimo. Ono što mi možemo da radimo jeste da te podatke procesiramo i da ih klasifikujemo u neke sada kategorije koje su dovoljno, da kažem, grube, da ne identifikuju nijednog korisnika lično, ali stavljaju korisnike u grupe koje su dovoljno, kako bih rekla, usko ili bliske u tom nekom prostoru interesovanja, tako da na osnovu toga možemo da radimo mečovanje oglasa na neki način koji zaista pokušava da uskladi ta interesovanja. Naravno, i kad vidite neki oglas koji je potpuno nerelevantan vama, to nije zato što Google ne zna u tom momentu moguće da to nije toliko relevantno, nego zato što je oglašavač spreman da plati dovoljno da preskoči tu neku barijeru tog relevansa i da u stvari se i dalje prikaže, zato što mu je bitno da izađe pred što više ljudi, zato što u stvari u tom oglasnom poslu imate dve vrste oglašavača, jedni koji hoće da vas targetuju da baš kupite ove patike, znači onda je njima, to se zove direct response, oni žele da u stvari vam prikažu oglas, da ih kliknete i da to kupite. A imate veliku klasu oglašavača, to su Disney, Pepsi i ostali, koji su zapravo brand oglašavači koji imaju cilj u stvari da samo za njihov brand sazna što više ljudi i da se podigne ta svest o tom brendu, o novom proizvodu kojem izbacuju. Sad recimo kad razmišljate, recimo kola, ljudi ne kupuju kola svaki dan, ali znači kad neki veći brend izbacuje novi model automobila, njima je bitno da u stvari se digne svest o tome da to postoji, tako da vi za godinu dana kad kupujete auto, imate taj consideration, znači ono, razmatrate da kupite upravo taj auto i onda u stvari kod tih brend oglašavača taj relevans nije toliko bitan zato što oni zapravo samo hoće da vas negde upoznaju sa svim proizvodom, a kontekst u kome vi ste sada, da ćete vi odmah sada taj proizvod da kupite im je manje bitan i zato u stvari ta percepcija toga da li je oglas relevantan ili nije se menja, pogotovo na YouTube. Ja mislim, ako odete na Google search i uradite search za neki proizvod, nećete vidjeti oglas koji nije relevantan. Zato što je to negde odluka Google searcha da u stvari ne prikazuje i relevantne oglase na tim modelima interakcije. Da. A koje su nekako najnovije tendencije u YouTube industriji? Mislim, verovatno posljednjih par godina je stvarno doživio veliki rast. Znači, dve glavne stvari koje se dešavaju sad u stvari u YouTubeu su, to se zove taj TV share shift, ja ne znam, pretpostavljam da ste i vi upoznati sa time, ali u stvari način na koji se taj TV sadržaj konzumira je potpuno promenjen u poslednjih 10 godina. Jel? I u stvari se ta promena mnogo više dešava u poslednjih par godina. Sve manje ljudi je na toj kablovskoj pretplati i na taj način konzumira sadržaj, sve više ljudi se preplaćuje na neki Hulu, Netflix, YouTube TV i tako dalje, znači na te streaming servise. I ogromna količina novca je tradicionalno išla u to TV oglašavanje. Znači većina kompanija su uvek, kao što znam, recimo američki Super Bowl, tu su ustali najskuplje reklame, tu ti oglašavači svi dolaze, to i dalje naravno stoji. Ali čak se sad Super Bowl više konzumira na tom internet streamingu nego preko tradicionalne kabloske televizije. I znači sad je u stvari u YouTube isto fokus na tome da se nekako da YouTube zadrži i poraste svoju poziciju u tom, oni ga zovu TV share shift, znači faktički se konzumiranje televizije menja i kako će YouTube tu da ima
ovaj, značajnu ulogu. A druga je ova stvari TikTok, kao što sad vidite Instagram i Facebook, YouTube i TikTok, svi imaju sad to infinite scrolling kratkog sadržaja. Ovaj, i to je sve jedna od najvećih grana rasta i YouTube tog watch time-a. Znači, koliko vremena ljudi provode na YouTube Shorts, ovaj, koji je YouTube ova verzija TikToka, je najbrže rastuća grana YouTube. A jeste mogli da pretpostavite da će ovako YouTube biti raširen? Pa ne, zaista, znači, ja, ovaj, kada je YouTube, kada je Google kupio YouTube, tada je YouTube već bio ovaj, relativno popularan, ali je bio još uvek, kako bih rekao, tu stiše da gledate ono smešne videe mačaka i takve stvari, znači to da će to da postane mesto gde će ljudi praviti životne karijere, gde sad imate te, mislim, ja zaista, ovaj, moram da kažem, moja generacija nije toliko ovaj, zavisna od ovaj, tih digitalnih uređaja, iako je u telefonu uvek pored mene, znači ovaj, ja manje konzumiram to, ali znači ovaj, koncept influencera koji u stvari sada ovaj, ja vam, vi možete napraviti vrlo, vrlo uspešnu karijeru, samo to što znate dobro da šminkate i sad ćete vi da snimate videe, neko ćete, milioni ljudi će to da gledaju i vi ćete moći da napravite život od toga, to kao u stvari, ja, ovaj, životni put nije postojao pre 15-20 godina, YouTube je to u stvari negde prvi omogućio. Ovaj, a naravno sad on, znači onda je i činjenica da u stvari je, su i brzine interneta i, ovaj, i pristup internetu u svakom mogućem momentu ono, svim manje više korisnicima planete. Ono čega se ja sećam kad sam ovaj, oko 2010. i 11. godine ovaj, jedan od velikih trendova u biznisu je bilo činjenica da se ljudi pomeraju na mobilne telefone. Mi smo do tada imali 70-80% saobraćaja dolazilo sa računara, jel, sa laptopa ili desktopa i samo 10-20% sa mobilnih telefona, to je sada potpuno obrnuto. Znači sad mi imamo vrlo mali procenat saobraćaja dolazi sa tradicionalnih računara, većina ljudi konzumira ne samo YouTube, nego sve druge Google servise preko telefona. Znači ljudi imaju telefon postao primaran izvor interakcije sa svetom i to je recimo jedan ogromna jedna promena. I mislim da kažem i YouTube, a u stvari Google igrao ovaj, ogromno u tom dešavanju i u stvari cijela ta koliko Google je integrisan u naše živote od toga da evo gde god sam u nekom gradu koji ne poznajem, mapa je tu, otvara se i za kako ću da stignem do sledeće tačke i gde ću da odem da pojedem obrok i gde ću da odem da operem kosu i gde da treba da odem da kupim nešto, jel, konkretno. Znači to je sve negde postalo zaista neki asistent koji vam sedi u džepu, koji vas ovaj, vodi kroz dar malo jednostavnije. Mi sad raspolažemo stvarno sa ogromnom količinom informacija. Mislite da to i na neko na loš način uticalo na nas ili ne? Pa ja zaista smatram da da. Znači, ovaj, drago mi što ono srpskom što vratno moji poslodavci ovo neće gledati tako ovaj, pomno, ali da, ja ne mislim da je, mislim da je u stvari internet i tehnologija omogućila zaista jako, jako puno fenomenalnih napredaka u nauci, ali isto tako, znači i ono, otuđuje ljude, stvara određene socijalne probleme poput toga da se sada mladi ljudi, deca, očekuju to neko ovaj, društveno priznanje kroz lajkove, kroz te jel, ovaj, interakcije na tim društvenim mrežama. Što zapravo smatram da je još uvek neispitana stvar i da će u stvari sada i psiholozi i sociolozi ovaj, imati pune ruke posla da to razumeju. Ono čemu se nadam jeste, u stvari ono što se dešava kad ste me pitali vezano za privatnost, nisam potpuno odgovorila na to pitanje, jeste da u stvari pogotovo Evropska komisija, ali zapravo mnoge vlade na svetu počinju da razmišljaju o tome kako da se reguliše jako puno aspekta korišćenja interneta od toga, znači da ima sada ovaj, niz regulativa koje su počele u Evropi, ali koje sad šire na Ameriku vezano za to kako se deca tretiraju na internetu, recimo ne smete deci uopšte da se oglašavate u određenoj čemu u Kaliforniji, recimo i Utah su to prvi zakoni koji su doneti, bit će vratno na nivou cijele Amerike, to je već u Evropi tako, znači ako Google zna da je negde dete ispred ekrana, znači ne treba da prikazuje oglas, ili u određenim slučajima mora to da bude taj age appropriate oglas, znači da bude adekvatan detetu, znači da ne prikazujete sadržaj koji bi mogao biti, ne znam, strašan ako je dete od dve godine gleda neku igricu
da mu ne prikazujete sa nekim monstrum i ostale stvari i naravno kasnije da ne prikazujete oglase za neke proizvode koji bi bili štetni pod njih. Ali to je samo, kažem, u oglasnom tom delu. Mislim da takođe u stvari dolazi sada, znači trenutno su moji timovi vrlo zauzeti i sa tim, zove se Digital Media Act, DMA, koji u stvari krenuo u Evropi, koji će se širiti isto tako svetski, koji zahteva u stvari određenu vrstu privatnosti da se garantuje, jel? Tako da u stvari ideja je da prvo vi kao korisnik ćete moći da imate kontrolu na podacima koji su zabeleženi o vama, moćete da ih obrišete, biće vam popolno jasno kako se ti podaci koriste, ali takođe pravimo sada te privacy aware solutions koji će na svaki način anonimizirati informacije koje izlaze iz vašeg uređaja i dolaze u servise Google na taj način da se vaša privatnost, šta vi gledate, šta vas zanima, zadrži i da se u stvari samo šalju neki signali koji ne mogu vas da identifikuju nazad za potrebe oglašavanja itd. I u stvari tu je ta neka value exchange, ne znam kako bi to, razmena vrednosti, vrlo bitna, jeste da što Google ili Instagram ili Facebook više zna o vama, taj oglas će biti relevantniji, manje ćemo morati oglas da vam prikažemo jedinici vremena da bismo održali ceo ekosistem u funkciji. Ali znači korisnik će moći da bira da li želi da ostane relativno anoniman, ali da vidi više nerelevantnih oglasa ili je spreman da da neke informacije da bi video manje, više relevantnih oglasa ili je spreman da plati pretplatu i da ne gleda oglasa uopšte, kao što neki rade u svoje prijatno vreme. Da. A kada se sada prebacimo malo sa korisnika na zaposlene u kompaniji, šta kompanija radi kako bi održala najtalentovanije inženjere tu u kompaniji? Da si me intervjusao pred 6 meseci, imala bi drugačiji odgovor. Mislim da su ovi, i znam da imaš pitanje na tu temu, ovi poslednji niz otpuštenja koji se dešava u celoj IT industriji, to je i Facebook i Amazon su započeli, Google je uradio jednu seriju toga, promenili tu neku percepciju toga. Ja moram da kažem da, znači, posle 19 godina rada u Google, zaista sam doživljala firmu kao neku ko radi stvari drugačije i uvek sam govorila to je ono totalni socijalizam u sred Amerike. Ja posle 5 godina rada u Google sam imala 5 nedelja godišnjeg odmora, što je za Ameriku vrlo uobičajeno. Fenomenalne beneficije od besplatno se hrana, oprema, znači ja imam čitav setup kancelarije kod kuće koju Google finansiraju takve stvari, da ne pričamo o količini odeće koju sam sa Google-ovim logovima dobila u svih ovih godina i takvih stvari. Međutim, sa ovom poslednjom ekonomskom krizom i promenom dominacije Google-a koja je vladala zapravo, znači poslednjih 19 godina, ne, ja 19 godina radim u Google, ali Google je tu u stvari preko 25 godina. Google imao fenomenalno, znači potpuno neverovatan rast, preko 20% svake godine u odnosu na prethodnu godinu. I taj rast sada po prvi put negde usporava i ovo je u stvari odgovor firme na to i taj odgovor firme više nije da su zaposleni najbitniji, nego u stvari da je pritisak Wall Street, da je u stvari profit firme najbitniji i to je ono što je promjena. Do tada bih zaista imao drugačije odgovore, rekla onda da ono stavljaju zaposlene na prvo mesto. Sad je to malo poljuljeno sa svim tim. Međutim, zaista i dalje su tu jako puno podrške. Mi kao menadžeri razmišljamo o karijerima naših zaposlenih, o njihovom dobrom mentalnom stanju, razgovorom, to su vrlo intenzivni razgovori redovno i vođenje njihovih karijera, to su takođe, kao što kažem, cijela firma razmišlja o tom je kompenzacija i odmor i Google ima fenomenalne te odsustva za roditeljstvo i za orca i za majku, otac dobija, ja mislim, preko 6 meseci odsustva da se brinu detetu za svako dete, majka više od toga. I tako dalje, znači ima jako puno toga što jeste dobro, što je zadržano, ali kažem, kad firma preko noći otpusti 6.000 zaposlenih bez objašnjenja, ne možemo više da pričamo o tome da razmišljaju o zaposlenima. Prvo, profit je zaista ipak na prvom mestu. Da. Znači, postoji određena saturacija u broju programera koji
Da, ja mislim da je to relativno privremeno. Znači, firme su, jel, očekivajući taj rast koji je bio 20% svake godine u tom domenu, i ne očekivajući da u stvari, šta se dogodilo za vreme pandemije? Ljudi su sedeli kod kuće i još su više koristili internet nego što su ga koristili do pandemije. I u stvari, rast koji je trebao da se završi negde početkom pandemije, da se u stvari da se uspori, on je u stvari zbog veštačkih uslova nastavio da se dešava. I onda su sve tech firme nastavile da zapošljavaju ljude ne razmišljajući o tome šta će biti kad se pandemija završi i da će u stvari ljudi prestati da bulje u YouTube do one mere do koje su to radili. Kažem da ponovim da bi tu prestat će da gledaju YouTube. Tako da je to jedan od faktora koji nisu predvideli u svojim planovima za zapošljavanje i to je u stvari ono zbog čega je sada došlo do tih otpuštanja. Naravno, sad je veliko pitanje šta će ovi konverzacioni AI da urade za zamenu tih nekih najosnovnijih poslova u IT sektoru. To ćemo svi videti za koju godinu. Ali mislim da će uvek biti posla. Znači, mislim da ajde kažemo, programeri svih vrsta će i dalje biti u velikoj tražnji, zato što u stvari je to sada toliko proželo sve grane, znači i od samog IT sektora do finansija, do muzičke industrije, do farmaceutske i medicine i svih drugih delatnosti, sad su nama potrebni inženjeri koji će da naprave machine learning sisteme koji će sada predviđaju i bolest i sve ostalo, tako da mislim da je to samo zaista privremeno. Da. A kako Google generalno postiče kreatore sadržaja da koriste YouTube Ads? Pa njima je u interesu da koriste YouTube Ads zato što je to način na koji zarađuju novac pravljenjem tog originalnog sadržaja. Svaki kreator na YouTube-u koji dostigne određeni broj pregleda se automatski kvalifikuje za monetizaciju, znači da Google u njegovo ime stavlja oglase i da on dobije u stvari deo profita tog oglasa. Ja mislim da Google daje više od pola svakog zarađenog dolara nazad kreatoru na čijem sadržaju prikazao oglas. Tako da je u stvari to njima u interesu, više je u stvari negde problem i izazov za moje timove taj da obučimo kreatore kako da razmišljaju dok kreiraju sadržaj gde će oglas da dođe. Tako da, znači, jako često imamo probleme da oni dok snimaju video ne razmišljaju o tome, ja da napravim pauzu sa ovdje ili čovjek da kažem, ej, molim vas pogledajte ovaj sledeći oglas zato što je to način na koji ja ostvarujem zaradu, nego u sred rečenici mi, zato što nam oni kažu, ej, ovdje stavi oglas, mi stavimo oglas, prekinemo, znači neki tok, iznerviramo korisnika, korisnik zatvori video. Znači, na taj način još uvijek ima problema da se oni potpuno, da razmišljaju o tome na koji način će da staviti. Vi kad razmišljate o tradicionalnoj televiziji, snimaju se serije, vi imate onaj fade out, ima, znači ono, sačekaju, neće punchline da dođe dok se ne ogledate oglas, zato što ćete vi sad da odsedite, jer vaš zanima šta će sad da se desi, da li će ovaj da je poljubi ili neće, da li će sad ovaj da kaže nešto smešno ili ne. Znači, u stvari, kreatori tih sitkoma, televizijskih serija, filmova, doduše ne, ajde kažemo ovih sadržaja koji su tradicionalno prekidani kamerama, razmišljaju o tome gde će reklama da se ubaci da bi vas održali da gledate sadržaj za vreme reklame. Kreatori YouTube-a nisu toliko sofisticirani u proseku, ima deo koji jesu, ali većina njih nije, to je u stvari veliki problem. Da, mi kao korisnici u posljednje vrijeme nekako primećujemo da postoji porast u broju reklama koje ne možemo da preskočimo i u recimo porast u tome koliko one traju. Pa je postoje neki planovi kako će to dalje ići, da li će se povećavati reklame? U Google je sve, znači sve što se dešava na tom nivou jeste u stvari ono data driven. Znači mi radimo, znači način na koji ne samo YouTube, nego svi sistemi Google-a se menjaju kroz vreme, jeste pomoću tih eksperimenata gde mi u stvari smislimo neku promenu, implementiramo je, pustimo je u korišćenje u određenom procentu korisnika, to se zove eksperiment, gledamo šta se dešava i na osnovu toga odlučujemo da li da taj eksperiment pustimo svima ili da ga napustimo i kažemo ovo ne valja, nećemo. I u stvari se u YouTube-u gleda način na koji
prikaz reklama utiče na na količinu vremena koje ljudi provode na YouTube. Znači nama kao oglašavačima, znači ja radim u tom oglasnom delu, je cilj da, da oglasima ne smanjimo mnogo, vrlo malo nam je dozvoljeno da smanjimo količinu vremena koje prosječni korisnik provodi na YouTube. Tako da u stvari je to neka, znači, neka granica koju nećemo preći. Znači ako ljudi zbog prikaza reklama krenu da odlaze od YouTube-a, mi ćemo smanjiti, odnosno održavati prosek reklama na nekom nivou. Takođe ono što radimo stalno je da eksperimentišemo, znači vrlo je nezgodno da znate da li, neko, da li je lakše odgledati recimo 3 puta po 30 sekundi reklame, ali onda moći 20 minuta gledati sadržaj bez reklama, ili je bolje da prekidamo na svakih 5 minuta sa jednom reklamom u 5 sekundi, šta je u stvari manje irritantno. Znači, evo, kad dođete ispred televizora, znači mnogi ljudi očekuju, ok, ja sad gledam kabelsku televiziju, nemam ono premotavanje, znači moram da ogledam reklame i znaju da ako sad gledaju, ne znam, neku seriju, neki film, bit će blok reklama 3-4 puta u tom nekom trajku. Znači ima to očekivanje na YouTube, u stvari zato što je počeo bez reklama potpuno, ljudi nisu imali to očekivanje i u stvari konstantno ih negde razočaravamo reklamama, iako naravno postoji pretplata, znači ako ne želiš reklame, imaš opciju, platiš i ne gledaš. Ali u stvari je cijela poenta u tome da, znači, negde je zadatak mojih timova da ostvare zaradu koja je potrebna da bi se taj ekosistem održavao sa minimalnim iritiranjem krajnjeg korisnika. Znači, mi zaista vodimo račun o tome, imamo i taj user experience studies da vidimo kako ćemo da dizajniramo oglas, kad ćemo da prekinemo, da li je bolje da imamo taj pre-roll, znači pred gledanje sadržaja, da to stavimo, da li treba da bude mid-roll, da li usred sadržaja, ili samo post-roll i takve stvari. Znači, vrlo studiozno proučavamo to i konstantno, znači ja mislim da u svakom momentu imam minimum 10-20 eksperimenata koji su u izvršenju da bismo videli da li ta izmena radi ili ne. Tako da u smislu toga šta će se dešavati teško je reći, ali znači recimo trenutno eksperimentišemo sa tim što se zove TV like experience, znači na tim dužim sadržajima, da negde korisnika stavimo u sličan mod kao što je na televiziji, znači očekuješ fiksirane, znači imat ćeš i timer koji će ti govoriti još koliko moraš da gledaš i nekakvo razumevanje i moram da odgledam, onda ću dobiti ovoliko vremena bez reklama kao što je na televiziji očekuje. Danas se sve više priča o veštačkoj inteligenciji. Google je razvio BART, to je chatbot za koji koristi veštačku inteligenciju. Da mi zanima da li postoje neki planovi da YouTube uvodi tako nešto? Pa, mi smo zaista sada u stvari u tom nekom, na nivou kompanije, nekom sprintu, da vidimo koje se primene tog generative AI želimo da ubacimo u razne aspekte naših proizvoda, uključujući YouTube. Znam da već ima više ideja koje su u procesu razvoja, baš konverzacijski AI sigurno će biti ubačen u gomilu interakcija sa Googlom, od searcha do YouTube-a sasvim, ali isto tako, znači, ima i mogućnosti da se to uvede, recimo, kad ove što se oglašam na YouTube, dolazi u YouTube, kako će on da saopšti Google svoje marketičke ciljeve ili da mu kaže, e, ovo je moj sajt, molim te mi pomozi da napravim sada oglas koji će imati te karakteristike i takve stvari. Znači, recimo, to su neki use cases koji će sigurno biti istraženi s pomoć ove tehnologije. Vi znate da imamo svoj YouTube kanal. Znam. RGTV-a. Zanima me, možete nešto vam kažete o tome kako bismo mi mogli da povećamo broj pregleda? Oglašavanje uvek, jel? kao neko kod ovaj sam. Oglašavanje uvek je jedan od načina da izađete pred više publike, da više publike postane svesno toga. Naravno, tokom kreiranja sadržaja, poruka koja će jasno da kaže svakom gledalcu, molim se, pretplatite na naš kanal ako ste zainteresovani za načelni subscription, znači da se na taj način povećava broj korisnika koji će po definiciji biti obavešteno kad vi izbacujete novi video i moći da ga pogleda, jer u stvari jedan od problema je taj što možda ljudi jesu zainteresovani da pogledaju kada izbacite sledeću epizodu,
ali ako ovaj, nisu subscriberi, njima u tom vidu neće izaći taj video sa istom verovatnoćom kao kad jesu, jel, ako su pretplaćeni na kanal, jer kad otvori YouTube i scrollu, izaći će im pre ili kasnije, ovaj, u feedu će im izaći sledeći vaš video, tako da zaista ono, neka poruka koja će ih podsjećati da se pretplate na vaš kanal će biti sigurno korisna, a naravno ako hoćete pred veću publiku, onda i oglasna kampanja može pomoći. A sa druge strane, iz perspektive jednog bivšeg učenika, dakle, da kažemo šta, kakve emisije biste vi želeli da bi mogli, recimo? Pa bilo bi interesantno to da, recimo, ispratite ono, džake u svakoj generaciji matematičke, sad imate i taj 7. i 8. ono, dan u životu učenika, pa da možda oni sami snime da bude to neki kao ono vlog, znači ono čisto da možda i približite u stvari, pogotovo deci koje su zastrašena matematičkom gimnazijom i ostalo, ono, lijepo, u stvari ovom delu je puno normalno, znači nije to baš sad toliko ono, ovaj, čudnije od normalne škole i tako dalje, možda bi to, ja bi to gledala, evo kao, vidim koliko se promijenio u poslednje. Kao day in life, neko. To, da. Recimo da imate opet 18 godina kao mi sam, da li biste uradili nešto drugačije? Teško pitanje. Da, znam da mi je bilo posao da razmišljam o tome, ali tu imaju dvije vrste odgovora. Jedan je ne zato što u stvari bilo koje odluke koje bi drugačije donela bi eliminisala ona iskustva koja sam imala u ovom životu. Naravno, kad bi zaista dobila tu priliku, vratno bi probala nešto drugo, čisto da vidim kako se stvari mogu odigrati. Ali što se tiče te neke karijere, zaista sam u stvari zahvalna za sve što sam i kroz obrazovanje ovde dobila, zaista, kažem, matematička, to je nešto, verujte, što ono, cijela ta moja generacija, kad god se sretnemo, jedna stvar koju kaže tata našeg snimatelja je najpametnija stvar koju sam gledao sa 14 godina što sam upisao matematičku gimnaziju. I to je zaista ostalo negde svim bivšim đacima škole, to je ono, odličan potez u karijeri. E sad, ono što je česta debata između, recimo, meni i moje sestre, koje smo jako bliski, koje o tome često pričamo, i mene sa mojim prijateljima koji su ovde ostali, jeste otići ili ostati. Ja mislim da u stvari sad sa ovim svim tehnološkim promenama, da u stvari ja smatram da u vreme kad smo ja i moja sestra odlazile, pristup nauci i poslednje tehnologije i svemu, tamo je bio mnogo očigledno jači nego ovde, jel? I ovde smo mi tek dobijali računare i dobijali nekakvu obuku, ali recimo u tom naučnom smislu problemi na kojima smo mogli se bavimo nisu bili slične vrste. To se sad u stvari sve menja, jel? Tehnologija, znači ja radim od kuće, znači sad u stvari taj pristup podacima, pristup open source sistemima koje možete da proučavate, da vidite šta valje, šta ne valje itd. Sve se to u stvari u poslednjih 10 godina drastično promenilo. Tako da u zavisnosti od toga u koju vrstu nauke želite da idete, ostanak ovde gde u stvari pomažete svoje zemlji, zadržavate tu neku bliskost sa familijom i sa prijateljima i u okruženju u kome ste naviti, jeste u svakom slučaju izazove. Ja vidim u stvari i prednosti i mane onoga, znači tamo je ta karijera je otišla nekim vrlo uzlaznim tokom, ali te neke stvari tipa za 5 minuta, mislim da sam gledala neki baš ovaj short video sa Sergijem Trifunović, otak tebe, naša budica, koji je se vratio, pošto je bio par godina u Americi, jedna od stvari koje je rekao je, kaže, ono što ga je najviše iznerviralo, izbog čega sam, mislim, kao jedan od primjera je rekao je, kaže, u Americi pozovete nekoga na kafu, on kaže next Thursday, kaže ovde kad pozoveš nekoga na kafu, to je sad za 45 minuta. Znači u tom smislu i to je zaista tako, znači distance, veličine gradova, rasporedi su takvi da nema tog spontanog druženja. Ja ovde zaista sam, evo znači ja radim popodne, prepodne, vrlo često, ja mislim da sad kad bi zašla bit će par poruka gde je ko, moći da odem na kafu, da malo predahne, na to neki ručkić pre nego što sad da radim. Te spontanosti tamo je mnogo teže dobiti. Tako da kažem, to je ono više preferenca. Tamo je možda
i pogotovo matematička daje bolju odskočnu dasku za tu neku interesantnu karijeru, a ovde to poznato, podrška rodbine, prijatelja, svega ostalog i uopšte život na koji smo navikli je druga strana medalje i vrlo je teško dati neki savjet koji je univerzalni. Da. Pa generalno sad zbog interneta onako ceo svijet postaje sve manji i manji. Pa jesno, da. Mislim, verujte, jedan od glavnih razloga što ja još uvek ne razmišljam o radu ovde jeste što u stvari su ti zakoni o zapošljavanju takvi da bi to značilo da ja treba da budem plaćena po odrešnjim uslovima, znači za neko ovo tržište. I to naravno u ovom trenutku moje karijere nije isplativo. Ja sam mogli da zamislite nekad kad ste bili u našim godinama da će ovako izgledati vaš život. Ne, apsolutno, znači smatram da u stvari jedna od ambicija koja se dogodila kod mene jeste u stvari rođenje mog deteta. To je, moram da kažem, na neki način bilo, možda se desilo ranije nego što sam se nadala, u stvari je okinulo tu neku odgovornost za drugo ljudsko biće i da u stvari na meni je da ja napravim sad nešto što će i njemu omogućiti neki dobar život. Ja sam u stvari u tom trenutku postala ambiciozna. Ja sam do tog momenta apsolutno da nađem neki poslić, da nešto radim, ali onda sam u stvari shvatila da postoje drugo ljudsko biće kod mene zavisi, nije više sad samo na to kako je meni, nego kako je i njemu i ostalo. I u tom momentu negde kreće to želja da uradim što bolje. Ja sam u stvari u tom nekom školskom smislu bila najbolji student na postdiplomskim studijama kad sam imala njega, kad mi je bilo najteže u stvari. Ja sam matematičko imala par četvorki, ja sam na ETF-u 8-6 prosjeka, tako nešto nije bruka, ali nije i naravno poništavanje ispita u prvih par godina kad sam se nadala ću imati preko 9 prosjeka. I tek na postdiplomskima sam ja u stvari najbolji student generacije i takve stvari, zato što sam tu negde shvatila da moram da zapnem da bi njemu bezbedila nekako dobru budućnost. Tako da ne, apsolutno mislim da nije bilo bombardovanja, da se nije raspala bivša Jugoslavija, mogu apsolutno sebe da zamislim ovde u nekoj tako velikoj firmi. Dosta mojih prijatelja radi za Telekom, možda sam neki šepčić ili nešto, ali... Da. Mislim, mi u principu za par godina treba da krenemo da razmišljamo o našim karijerama i generalno najbitnije jeste da se taj posao koji se radi voli. Jer vi tokom svih ovih godina uživate u svom poslu. Ili je postao nekih perioda kada ste ipak... Zavisi, znači ja mislim da svaki posao ima svoje pozitivne strane i svoje negativne strane. Ono što za mene jeste ogromna satisfakcija i pogotovo rad u Google, znači to su zaista, konstantno su ljudi oko mene pametniji od mene i svaki dan naučim nešto novo i u stvari u tom tehničkom smislu nikad nije posao završen, znači konstantno tehnologija napreduje, problemi na kojima radite su drugačiji i s te strane uvek interesantno. Ja? Ono što je uvek smor, gde pogledamo svoj kalendar i kaže ne, moguće da je to. To je u stvari ta neka birokratija velikih firmi gde ocenjujemo zaposlene pa diskutujemo, ne znam, znači ima aspekta posla gde ste zaista mizerni sve vreme dok se to dešava, ali smatram da toga ima u svemu, znači koliko gore, ja sam zaista volela taj naučni istraživački rad i da pišem radove i da radim te projekte, međutim naravno kad krene deadline i treba do ponoći da ispišete rad i da to stane u 10 strana, a radi na 10,5 strana i nikako da ga ubacite, da se lomi na nekom dobrom mjestu svaka strana i ostalo, to je onda noćna mora i ne možete se nakanite da to odradite na vreme. Znači, u tom smislu jeste negde love-hate, ima delova posla koje volim, delova posla koje ne volim. Ali ono što sam ja prepoznala, što je možda neki savjet, mislim da ima neko pitanje koje ste tamo stavili vezano za socijalnu inteligenciju, jeste u stvari da se prepozna, da prepoznaš svoj neki talent i svoj način da doprineseš tom okruženju u kojem si se našao ili kojom želiš da budeš
i da u stvari igraš na tu jačinu. Znači, ja moram da kažem, ja sam ok programer, ali ja ne mogu da se takmičim sa programerima u Google. Znači, to su ljudi kojima je to ono, život, pasija, koji u stvari sede na ručku i diskutuju te stvari. Ja zaista nisam neko koji je opsednut s time, ali eto, ja sam imala sreće da u stvari imam očigledno neki talent da rukovodim. Znači, odakle je to, ne znam, mislim da je to neka kombinacija neke kompetitivnosti, neke snalažljivosti koje u stvari generalno, makar moju generaciju svojih podneblja odlikuje, jel, morali smo se snalazimo kad smo bili baš vaših godina da švercujemo benzin iz Mađarske, da bismo mogli da vozimo automobile, da nađemo načina da se snađemo, da imamo novaca da se družimo, a novaca nije bilo ni kod naših roditelja, takvi stari. Tako da mislim da ta generalna snalažljivost vrlo dođe korisno u tom menadžerskom poslu, gde u stvari tu nema, to nije predvidi posao kao programer, vi dobite zadatak, jeste sad ima kompleksan je proces da se taj zadatak reši, ali alati su tu, morate da razmislite i vi ste gospodar tog kao rukovodilac, tu je u stvari konstantno nekakav izazov, znači rad sa ljudima je vrlo nepredvidiv, imate periode gde ja sam imala periode gde zaista uživam, znači ono, svi ljudi ispod mene su odlični, sjajni, odlično rade posao, ja vam im kažem, urade. I onda ima periode kad nađete na vrlo tešku osobu s kojom ne možete raditi, da morate postati psiholog i da naučite da mu priđete kako i to sve. Tako da ono, kažem, eto, nekako sam ja opet s pomoć nekih kurseva unutar Google-a shvatila da imam talenat za to i preusmirila sam to. I mislim da je to bio u stvari vrlo mudar potez u mojoj karijeri, jer kao inženjer mislim da sam imala neki limit u smislu toga da bi me uvek prestizali ti neki, a ovde negde mislim da zaista samo sebe limitiram do koje mere ću da napredujem, u smislu da želim da zaštitim nekakav svoj život van posla i da mi posao ne postane fokus. Mislim da kad krenete u te vrlo visoke pozicije tipa senior vice president i ostalo, tu se u stvari gubi kontrola nad ličnim vremenom, jer zahtevi za vaše vreme postaju vrlo jaki i nepredvidivi, i ja negde još uvek nisam spremna da se okušam toliko visoko, upravo zbog toga što ne želim da ne mogu da dođem u Beograd i da odem s prijateljima u Istru i takve stvari. Onda možda bolje reći da ne uživanje u karijeri, ali da uvek postoji prostor za neki napredak. To vi svakako imate.